Pa vidiš gdje ležim, ne mogu da dišem. Ja, malo ovi drugi jedi. Ma kak je drugi bre momo, pa ti mene hoćeš da deklasiraš načisto. Pa hoću pa... Prijatelju! Pa ti mene, nemoj me ti makar deklasirati, majku mu jebe me deklasiraju ostali. Ja kažem da treba, znaj da te ne deklasiram, a treba jedi. Pa kako treba kurac, šta treba? Molim. Ja tebe neću deklasirati po cijenu da mene nema, a... Pa kako nećeš da tražiš da moji saradnici dolaze, dosta me onaj tamo, razumeš, hoće... Mene, pa jebi ga, onda ne bude šta bude. Ma pusti bre čoveče, on hoće da samo on postoji na ovoj zemlji, goni ga u pičku maternu. Ne može to tako. Dobro. Ne može tako, prijatelj. Ja znam da ne može čoveče, ali moraš i ti čoveče da shvatiš situaciju Boga jeba u kojoj smo svi. Ma pustite mene situaciju, kako situaciju da dolaze moji počinjeni, ko da sam ja mutav i ne mogu im prenijeti šta treba, jel? Ja. Dobro. Kako bi tebi bilo da od tebe traži onda dođu u Ojdanić i društvo, a ti da ne budeš tamo? Šta je tebi vred? Biće to tako, alo? Ma neka si jebe on mater. Biće. Nemoj me, molim te, makar ti diskvalifikovati. On je popizio evo danas imati sa nama i može to baš i biti tako, znaš? Ma to je njegov problem. Dobro, jebija, onda biste i moj, ali moj neće biti sigurno. Nešto ste neskira. Boga jebe, vi ste sigurno i onda kukurati. Dobro, ajde, želim ti sreći i prijatelj. Živ bio. Znači, ovako, ja sam mu rekao, alo. Šta? Dva, tri razloga, jedan razlog. Vazduh ne može. Drugo, kopru ne može znati zašto, slike i ostale stvari. Da. Pustova aktivno što imaš tamo. Dobro. E, tako. Pa i bolestan sam čoveče. Dobro. Reci mu da sam bolestan, da me ne zajebava više. Dobro, jebija, to bolestano pričko. Nemojte me zezati, makar pičko umate. Pa on kaže, nisu bolestni drugi, jeboga. Ma ne, nek on ide u pičku materinu. To bi isto bilo da ja njemu zovem njegove saradnike, razumeš, da dođu ovde meni na poklonjenje. Ma pusti ti, nije moja greška, ostavi ti više sa tom formulom moja greška, samo ja grešim. A vi ste svi nepogrešivi. Svi ste vi nepogrešivi, samo sam ja grešen. Ja ti to nisam nikad rekao i nema razvijeba. Nemoj me, molim te, mom ostavi. Ale ja sam ti rekao, ja sam poludao i tu je sam tebe ogledalo, to sam ti rekao.